Ja mislim da postoje 20 godina, 20 godina maksimalne izolacije u najstrožem zatvoru. Čak i da je pucao. Što on poriče? Možda je vreme da dobije pomilovanje. Jel, 20 godina u maksimalnoj izolaciji treba se računati kao 1:3 u nekom oštetnom zahtevu. To znači da je ono služio već 60 godina po nekoj zdravoj logici. Jer tako bi se računalo ako se ukaže da je bio nevin, pa treba da mu se isplati ošteta. Malo bi se isplati za 60 godina, ne za 20. Nemoguće je da posle toliko vremena, ja da sam predsednik, i ovo je direktno upućeno predsedniku, ja da sam predsednik, ja bi ga pomilovao. Pomilovao bi ga za njegove ratne zasluge. Zato što, kad govorimo o Zvezdanu Jovanoviću, govorimo samo o njegovom, samo otežavajućim okolnostima. Mi uopšte ne cenimo to što je Zvezdan i heroj. Zvezdan je prvi čovek koji probio koridor. 92. Zvezdan je sahranio rođenog brata i 2 sata kasnije se vratio na borbeni položaj na albanskoj granici. Niko to od njega nije očekivao, niti tražio. Zvezdan je heroj po svim standardima. Zvezdan je časno nosio tu uniformu, živio jako skromno. Je dobar otac, dobar suprug, dobar drug. Nemamo nikakvih dokaza da je bio povezan sa zemunskim klanom ili Šilerom, kao što imamo za Čedu Jovanovića i te dripce oko njega. Mislim, posle 20 godina, i da je pucao, ako je to uradio za neko ubeđenje, nema pojma. Posle 20 godina služio je kaznu, pustite ga. Zašto ga pustiti? Pa da može da slobodno priča, bez straha, da mu se ponovo može suditi. Mi zaslužujemo da znamo istinu, to je valjda mnogo važnije nego držati Zvezdana još tamo i mučiti ga dok ne umre. Mislim, šta mi imamo od toga? Da li smo mi osvetnička nacija neka, kažnjenička nacija, ali smo mi jedna humana nacija?